nama je večeras Tatjana Bandović, akademski slikar iz Beograda. Rođena je 25. augusta 1976. godine u Loznici. 2003. je diplomirala slikarstvo na Akademiji lepih umetnosti u Beogradu. Od 2005. je član slikarsko-grafičke sekcije Udruženja likovnih umetnika, primenjenih umetnika i dizajnera Srbije. Od 2009. i 10. na postdiplomskim studijama na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu završila je postdiplomske studije. Izlagala je na više samostalnih i grupnih izložbi u zemlji i inostranstvu, a također učestvovala na likovnim radionicama i kolonijama širom Srbije, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Njeni radovi su deo zbirke nekoliko muzeja i privatnih kolekcija, živi i radi u Beogradu. Često su pred nama slike različitih slikara osobenih po temi, boji, formi i impresiji kojom nas neki put razgale, a neki put potresu. Deo ciklusa slika kojima se ovaj put predstavlja akademska slikarka Tatjana Bandović sigurno će nas razgaliti i ostaviti u nama utisak lepih, dubokih emocija. Fragmenti arhitektonskih formi, strogo geometrijski komponovanih na jednom ili više platana u vidu diptiha, triptiha ili poliptiha, donose nam jednolično, intimno viđenje grada u kojem živi ova umetnica. Koncepcijski potpuno racionalno postavljeni objekti svojim koloritom pružaju nam atmosferu nežnog ali i dubokog promišljanja. Krećući se od modrog, gotovo dubokog morskog plavetnila, preko jarkog crvenila, ka zlatnim sjajem sunčevih zraka obasjanim površinama, možemo reći da je Tatjana Bandović slikarka svetlom. Jako mi je drago što smo ovde i nadam se da će doći nekad ponovo, ali bilo mi je cijel dan danas mnogo lepo. Hvala svima. Prvi put sam u Smederevskoj Palanci i jako mi je drago što sam ovde, mnogo ste ljubazni, domaćini, baš mi je prijao ceo dan danas sam ovde. A što se slika tiče, jesu, bogat je kolorit, u suštini igra svetla, jer nekako me na tu arhitekturu, osnova je arhitektura, osnova je grad u kojem živim i u odnosu na radne fotografije, u odnosu na svetlo, kako se u tom momentu ta arhitektura i svetlo prelama na njima, to je neki moj lični doživljaj tog svetla. Na... Pa, to je moje okruženje, nekako svaki dan šetam, živim u gradu, svaki dan sam tu, znači svaki dan prolazim pored zgrada, pored arhitekture, nove, stare. To nekako ima neki, ta prelamanja svetla na zidovima, na krovovima, na svemu tome, ima neki doživljaj, daje mi neki doživljaj koje ja prenosim na platno. Mnogo volim da radim akvarele, ali to je negde, mogu da kažem, slično ovom, zato što ima dosta svetla, ali radila sam i portrete, i figure, aktove, radim i klasične pejzaže, tako da radim sve što me dira u tom nekom momentu. Što sada imamo u planu arhitektura, ali povezano sa interijerima. Sad ćemo da vidimo, nekako ću da vežem s polja i unutra, znači interijer i eksterijer, pa vidjet ćemo šta će ispasti od toga. Ali... I pošto je arhitektura u pitanju, kakvi su utisci što se tiče našeg grada, da li ste možda nešto mogli da vidite? Pa, slabo sam videla sam jako malo samo ovaj deo ovde u centru, ali lep gradić, mislim, grad, ja volim da odem. Ja sam iz malog mesta, ja sam rođena u malom mestu, tako da to, svako to malo mesto ima svoju tražnju.